Verovali ili ne, samo tri dana pošto je Novak Đoković diskvalifikovan sa US Opena jer je linijskog sudiju nehotice pogodio u glavu, Laura Clark će ponovo na teren. Laura se uhvatila za vrat kao da je snajper pogodio, a ne blago poslata loptica u njenom pravcu koju nije videla. Bolnu grimasu i padanje naravno nije zaobišlo ni jaukanje. Pružena je Amerikanki tada lekarska pomoć i napustila je glavni teren, a tri dana posle toga organizatori u dogovoru s lekarima procenili su da je Laura dobro i da je sposobna da opet obavlja svoj posao najbolje što zna. Direktorka turnira Stacey Alaster potvrdila je da će linijski sudija koji je presudio Đokoviću na US Openu od danas ponovo biti na turniru u Njujorku. Imala je adekvatnu negu, mediji su je malo šikanirali, ne mislim da je to očekivala. Poznajem tu ženu veoma dobro i zahvalna sam na tome što je dobro, poručila je Stacey Alaster.